malko drugčiju štampu listamo ovoga jutra i govorimo o nekim značajnim i relativno okruglim ciframa koja imaju izdanja Color Press grupe. Milica Milić PR, ova kompanija naša gošća ovoga jutra. Milice, dobro jutro. Dobrodošla. Intelligent Life pre svega, peti broj. Pričali smo negde kad je pred početak samog izdanja i sad prosto možemo da pomenemo i neka upravo kako su bila tada očekivanja i koliko su ona ostvarena upravo izlaskom ovog izdanja. Baš zbog toga što nismo znali kako će naši čitaoci i klijenti naravno reagovati, izdanje je bilo kvartalno. Cenu smo malo podigli, to znači da smo zadovoljni. Cena je u početku bila 150 dinara, sada je 200 dinara. Izdanje je fantastično, velika nam je čast i zadovoljstvo kada naše kolege zaista iz posla koji i tekako znaju kako je teško napraviti jedan magazin i pisati istraživačke tekstove, kažu da smo zaista sjajni. U samom Intelligent Life-u zaista ima istraživačkog novinarstva, mnogo kulture, zatim mnogo o raznim nekim mestima za koje možda mi ne znamo da su nekad postojala u samoj Vojvodini, čak i neke možda Republike sedme izmišljene za koje ne znamo da postoji. Ti si primetio taj tekst. Radi se o tekstu Operacija Bulkes. Eto, ni ja koja sam iz Vojvodine nisam znala da je Bački Maglić zapravo nekada bio mesto koje se zvalo Bulkes, neki su ga zvali i Buljkes, a da je to bilo eksteritorijalna Republika Grčke i da, eto, produkcija Antifriz nije pokrenula to istraživanje i zapravo nije počela da pravi dokumentarac o tom mestu, ni mi ne bi znali mnogo o tome. Šta možemo da kažemo samo i pozadini eksperimenta ili operacije? Operacija? Pa znači, nakon Drugog svetskog rata, a zbog građanskog rata u Grčkoj, grčki komunisti su se doselili u taj Bulkes. Tu su, pored toga što su živjeli tamo, imali svoju valutu, svoj novac, svoja pozorišta, pravili su svoje predstave, gradili pruge, družili se i zaista imali jedan vrlo interesantan život. A valuta i njihov novac, to je bio bulkeski dinar, danas ne može da se nađe. Numizmatičari kažu da neke novčanice čak vrede između 2.000 i 5.000 evra, tako da ako neko slučajno ima, neka se javi. Odlično. Koliko je problematično, prosto ovo je reč o licencnom izdanju, ona su postala sastavni deo naše štampe poslednjih godina naročito, koliko je problematično upravo u i taj koncept franšize, a i u neki uobičajeni red rada ubaciti upravo lokalne teme, a da budu na tom najvišem standardu obrađene. Tako je, vrlo je važno da uvek mi naravno prenosimo stranište sadržaja, direktno sadržaj iz Intelligent Life-a britanskog, ali polovina sadržaja svakako jeste naše. Ali mi znamo da naše čitaoce upravo interesuje nešto što se dešava negde oko njih, ali nešto što se dešava u svetu. Ali smatram da konkretno taj tekst može biti zanimljiv i za strano tržište. Ono što je dobro kod licencije je ta sama razmena. Znači, ne podrazumeva uvek samo preuzimanje, nego kada smo imali neke dobre, kada smo mi imali neke dobre priče, naravno da su naši, tako je, naši saradnici preuzeli. Ja sam sasvim siguran da će priča o Smederevcu da ode znatno, znatno dalje od naših granica. Neverovatno, ali moda se menja i negde se vraća taj retro stil i Smederevci su bili i deo, su i dalje domaćinstava naših baka, ali tako, a ovo izgleda da će se vratiti na velika vrata i kod nas. U nekom trenutku ljudi su krenuli što zbog krize, što zbog pokušaja da odrede neku svoju racionalizaciju kućnu, počeli malo više da se interesuju za same Smederevce. Kad sam bacio pogled jednom prilikom u nekoj prodavnici bele tehnike, misleći onako u zabludi da se Smederevac nešto što je jako jeftino, došli smo do zaključka da su cene u nivou bilo kog savremenog uređaja električnog. Da, ali kažu da nikada ne može da bude tako ukusna sarma, pasulja i nešto drugo osim kad se sprema na Smederevcu. A Smederevac ne može da te izda dok se ne raspada. Tako je, tako je, tako da i mislim da treba da košta. Ono što je interesantno možda pomenuti još za Intelligent Life je tema secesije, gde mi svakodnevno prolazimo i u Beogradu i u Novom Sadu i u Subotici pored raznih građevina, a ne znamo ni u koje vreme su građeni, ni koji stil oslikavaju, tako da eto, Hotel Moskva je jedan od predstavnika secesionističkog stila u Beogradu. Mislim, neki ga nazivaju i Art Nouveau, zavisi gde se nalazite, ali prosto postoji mnogo kuća sa secesionističkim detaljima, sa raznim ornamentima. Ako se ne varam, Subotica važi za onako gotovo kompletan grad u ovom stilu. Jeste, Subotica i tekako, ali i Novi Sad. Mnogo lepih detalja koje možemo da vidimo, eto, ne znamo dakle potiču.
Isto tako interesantan i mislim tekst o producentima, oni su postavljeni ovde na pozorištu Terazijama. Ilograd Ivojević je iskomentarisao za Intelligent Life kako je njima bilo da jednu predstavu koja je inače izuzetno zahtevna i podrazumeva preko 100 uloga postave u Srbiji, u negde, kada kažete Broadway, onda se radi o milionima, a ovde su, eto, naravno, naši budžeti ograničeni. Dobro, imamo i mi milione štapova i kanapa, tako da ćemo uspeti, valjda. Isto kao što i očekujemo da će uspeti Intelligent Life da dostigne tiraže i trajnost već sad poznatih Lepota i Zdravlje i Joy, koje ćemo samo pomenuti, da li jubilarni brojevi donose nešto novo, odnosno 10 godina Lepota i Zdravlje. Sljedeći broj će biti jubilarni i znači u sljedećem broju čitateljke zaista očekuju vredne nagrade, mnoštvo poklona. Lepota i Zdravlje, eto, postoji 10 godina. Ono što je interesantno je da je sve vreme urednica ista, Lidija Ćulibrk, i ona vodi svoj tim vrlo ponosno i mislim da smo bili pioniri kada je i estetska hirurgija i fitness i spa centri u pitanju, tako da smo pisali o tome mnogo ranije nego što su u Srbiji ljudi krenuli da upražnjavaju mnoge od tih. Joy za nešto mlađu. Tako je, Joy 100. broj, vrlo smo ponosni na njega takođe. Moda, uvek iste teme, znači moda, fitness, lepota, ljubav, ali i real life. I sve to u proleće. Tako je. Ne može bolji trenutak biti. Hvala mnogo Milici, mnogo sreće, jeli, sa, da kažem, muške strane, naročito vezano za Intelligent Life. Hvala puno. Hvala mnogo. U nastavku selimo se u radijski studio D92, gde počinje, kaže, brza koji trenutak.